Dobar dan, dragi prijatelji. Moram da podelim sa vama dakle sledeće stvari, a to je imao sam razgovor neki pre pola sata. Kaže, deki, sad ću ja tebi da napišem sve šta sam prokockao. I čovjek napiše, znači stan, vikendicu, ne znam, 25 otprilike hiljada evra, ušteđevine, tako dalje. Sve je napisao ono što je materijalno i sve je napisao ono što je u direktnoj vezi sa parama. Okej, a šta se dešava sa onim drugari što prokockate, a što mislite da se podrazumeva? Što prokockate svoje zdravlje, pa krenete da pijete raznorazne lekove kad mu vreme nije. A onda prokockate, razbolite roditelje. A onda prokockate partnera, prokockate fakultet vaš. Znate, prokockate i deca ostanu onda bez očeva u pravom smislu te reči. Da očevi nisu prisutni, da oni vode brigu o tome, jao, kako ću da vratim, kako sada da napravim, kako da svima pokažem da ja mogu, da sad sve to zaradim pa da izravnam. Pa... Zašto se bavite, znači, tim? Bavite se životom, bavite se malo nematerijalnim stvarima ako ih uopšte vidite. Ako ih ne vidite, znači da ste zaista ono u problemu i da bi trebalo da poslušate savet onih koji vam kažu da jeste. A ako ih vidite, a ne želite da reagujete, e onda je već druga situacija. Dakle, postoji strah kod vas, strah od čega? Strah od toga da prestanete sa kockanjem, jer ćete izgubiti svaki smisao života. Znači, iz dana u dan i onako sečete i gubite smisao na taj način što zanemarujete sve ono što ste voljeli. I onda dokle to dođe? Dođe dotle da jednostavno osjetite da ste upali u neku rupu iz koje ne možete da izađete. U zagradi to je često neka vrsta depresije, a da ne govorimo šta se sve ostalo javlja kao psihički, da kažem, parametar, poremeće i sve ostalo. E sada, kako da se pomogne vama i kako da se pomogne takvim osobama, dakle, koje ne, na neki način ne žele da im se pomogne? A ovako, znači, vrlo je jednostavno. Evo rješenje kako da pomognete, znači, takvim osobama. Okej, kažete jednom u redu, znači, obećavaš da to više nećeš da radiš. Da, obećavam, nikad, ako se to bude ponovilo, radite sa mnom što god hoćete. Okej, to se ponovi. Kažete, vidi, nisi ispunio, ali to nije bilo, krenut će cenkanje, krenut će trgovina sa vama. Dragi ljudi, znači počet će osoba koja je u problemu da trguje sa vama i da kaže, ali to nije novi, to je stari, to je ovo, to je ono, da izmišlja nešto. Možete da pusti i tada, ali posle drugog puta, treći put kad se to desi, e onda budete dosledni do kraja. Ne zanima me da li će se ponoviti ili ne, treba da potražiš pomoć. Ne zanima me da li možeš sam. Ne zanima nas šta si pisao, crtao, potpisivao se ispod toga, a gde si išao, klečao, molio se i tako dalje. Ne, tu je sad završeno, sad tražimo pomoć i to je to. I to mi je jedini način da ostanete dosledni u tome da kažete, ok, prvi put smo prihvatili tvoj predlog, drugi put smo prihvatili tvoj predlog, nije urodilo plodom, sada si ti na redu da prihvatiš naš. Tačka. Eto, to vam je to. Tokom programa razviće se, dakle, kako se čovjek deblokira, počet će jednostavno da razmišlja drugačije i počet će da shvata suštinu i da je u problemu i počet će polako ozdravljenje da raste, a bolest da se smanjuje i jednostavno da zamene mesta. I to vam je taj put. Znači, ako budete čekali i 12. put će vam osoba reći, ali ja to mogu sam, to zavisi od mene, to je, jer ta osoba želi samo da kocka i da kocka i dan i noć i 3 džakova punih para i to je to. Pričao sam vam o tome, možete pogledati ostale klipove. Evo, zapratite ovo ako želite, znači ovaj kanal da stignemo do 4000 pratilaca i hvala vam na tome i... Ne znam, razmišljajte dobro, nije to ni malo naivno, dakle, što radite sada, kada se budete osvrnuli, posle godinu dana, bit će vam potpuno jasno. Kao što iz ove perspektive, danas možete da se osvrnete 2-3 godine unazad, pa da vidite gde ste na tom polju životnom i gde ćete biti, znači, u budućnosti. Tako da, ništa, nemojte se bavite samo... Znate već, sami ne mogu da vam pričam, muka mi je više od toga, majke mi. Ajde, ćao.